dobro, vreme je za bajku. Već svi znate koja je tema bajke. Moja draga drugarica Bojana je izabrala. Doktore, šta nam je? To je, gospodo, tema vaše bajke. Predlažem da kolega Ričić, kao najiskusniji u donošenju naslova, to uradi i večeras. Doktore, šta nam je bajka? Ustane Perišić jedno jutro i ode da kopa krompir. Onako, u gaćicama, go do pojasa, sunce u adranima, krompir u zemlji, bol u grudima. Stade on ispred onog krompira i kaže, ako se sad... Sad su i gaće u dupetu. Morao sam da uzmem malo veće, a opet sam uzeo sestrine. Šta nije u redu sa mnom? I u tom trenutku shvati da je bolje da je sadio neki grašak, jer tu su osam braće i jedne gaće, kako kaže stara zagonetka. I on kaže, ma nešto mene nešto zap... Mene nešto zabolelo ovde, dok ja gledam ove krtole dole, pogleda u svoje gaće i kaže... Šta je bre ovo bre? I obuče se brzo i dođe za Beograd. Izađe u autobuskoj stanici, za koju ni on ne zna gde, iako izašao na njoj, okrene se oko sebe, a oko njega svi smoreni, besni, tužni, ovako idu. I on pogleda i kaže, Bože, šta se desilo sa ovim narodom i sa ovom zemljom, bre, više. I više, i pogleda i nekog čovjeka i kaže, doktore, šta nam je? Kaže, čovjek mislija, doktore, si ti lud čovjek. Kaže, pa šta je meni onda? I pita još jednog tu što je bio, pošto je bilo dvojica na stanici, došli iz Adrana obojica da studiraju na teološkom. I da polože sađenje krompira, pošto Perišiću očigledno nije išlo. Kaže, šta, je li ima negde neki lekar? Kaže, ima ovde privatni. Kaže, da, ajde, da platim. Ode Perišić tamo, kaže, ja moram hitno da pitam nekog lekara šta nam je i šta je meni. Šta je meni? Doktor njemu kaže, može, ali mi smo privatni, vi mora da platite. I Perišić kaže, naravno, mislim, ovo je ipak autobuska stanica, tu ekonomski znam ja kako se plaća. Plaću sam ja ispred stanice ekonomskog nekoliko puta. Ako ste plaćali ispred ekonomskog, onda znam šta vam je, skinite mu. I sad on šta će opet skine, i skine gaće, a ovaj doktor ovako. Pa eto, šta vam je? Vi ste potpuno očajni zbog ovoga. Ovo izaziva depresiju, pogledajte ovo. Ting-ring-ring-ring-ring-ring-ring-ring-ring. Kaže, doktor, će to pomoći? Kaže, tebi neće, ali meni je ugrilo depresiju. Mene ovo silno zabavlja. A kaže, Perišić, pa, ali... Ali, još me nešto muči u dubini duše, u torzalnom delu, pošto je Perišić čitao malo neke knjige. Kaže, lekar, Kaže, lekar, dobro, nije to duboko, nego se to izvuklo. Moramo ga izvučemo napolje, pošto je se uvuklo u torzalni deo. I to su uglavnom gasovi, znači ne. Kad odjednom u ordinaciju ulazi Cakana. I peva, doktore, šta nam je? Doktore, kaže on, Cakana, izvinite, možete sačekati ovde, svi danas pitaju šta nam je, niko ne zna šta nam je, jer ovaj svet je otišao u tri potpuno sumanute stvari. I u tom momentu izlazi glavna sestra i kaže, doktore, ja bi ovom proverila, evo vam rukavice. I on uzme rukavice... I kaže, da mu proverim. I, ding, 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 ding. Onda kaže, ma doktore, to ste radili bez rukavice, ovo je za pozadnje. Kaže doktor, ovako, ding, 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 ding. Kaže sestra. Dobro, gospodo, hvala vam. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal.